Gospodine Živković, ako smo u prošlim utakmicama i vi i ja u nekim situacijama možda bili nezadovoljni, danas je sve bilo obrnuto. Igralo se dobro, ali su nam nedostajali golovi. Jedan udarac gostiju je rešio meč. Jeste 1-1, ali mnogo bolje, rekao bih, u odnosu na ranije. I u odnosu prema igri, sve ukupno, samo nemamo taj gol. Aha, dobro, doći će to, razumljivo je, realizacija dolazi na kraju i ne bojem se ja, kad mi pravimo šanse, ne bojem se ja zbog realizacije. Već je problem mnogo kad ne napravite ni jednu šansu na utakmici, onda već tu postoji mnogo dublji problem nego kad promašite šanse, znamo gde je problem, znači pravimo šanse, ima igre, ali i promašimo, znači lako rešivo. E sad, ja bih da citiram kolegu sa protivničke klupe, sad smo se pozdravili na kraju utakmice, on je rekao i to bi verovatno opisalo današnju utakmicu. Kolega je rekao, kaže, ja bih mnogo više voleo da sam izgubio utakmicu 4-0, a da sam igrao kao vi danas. Da, videlo se dosta, ima promene u linijama, čak ima promene i kada su u pitanju mesta nekih igrača. U prvom poluvremenu, bez obzira na visoku temperaturu, mnogo se više trčalo, kombinovalo, igralo mnogo bolje. Ne bi volao se ponavljam, ali i dalje smo mi u jakim treninzima. Da. I ja hoću da vidim karakter igrača kad pod velikim umorom izađu na utakmicu, da meni je to potrebno da bi ja imao neki drugi uvid u karakter igrača. Znači na umor sa treninga da oni odigraju kako valja, da pokažu želju, a greške su razumljive u ovom delu priprema. Sad sam malo skrenuo sa teme, morate mi podsjetiti šta je bilo konkretno. Konkretno je, igra se mnogo brže. Da, to. Ubrzali smo, radili smo u odnosu na prošlu utakmicu u par treninga koji smo imali do ove utakmice, radili smo na tome da ubrzamo pas, znači da ide mnogo oštri, mnogo više kretnje u veznom redu i više nuđenja i da ide taj brži pas. Ali ima i nekih promjena u timu, čak i mesta u timu. Tu je Todorović, tu je Spasić, Ilić igra napred sada, Marko se vratio na sredinu. Tako je, da, izmenjali smo, vratili smo na neku formaciju 4-3-3 ili 4-1-4-1, ko je kako zove. Za razliku od prošle utakmice da sam probao sa dva zadnja vezan da vidim kako će to funkcioniše i zbog toga je došli do promjena. Ilića smo gurnuli na desnog spoljnog veznog da vidimo kako funkcioniše i ja mogu da vam kažem da i pored ovog primljenog gola, ja sam zadovoljan današnjom utakmicom. Mislim, vi kad igrate visoko, kao što mi pokušamo da igramo visoko, uvek postoji šansa nekog kontranapada i neke. Mi nismo dozvoljali danas kontranapada, eto, primili smo iz postavljenog bloka go. Imamo još dosta vremena od prvenstva i da se pojačamo i da uradimo to što hoćemo. Upravo to, igra raste iz utakmice u utakmicu i to je to što je dobro. Pa oscilacije i postoje prošla utakmica, kao na primjer prošla utakmica u odnosu na danas, velika razlika i dešavaće se verovatno i tokom prvenstva, znate, kad imate totalno novi tim i još smo u formiranju tima, nismo čak možda ni blizu tima, normalne su oscilacije i jedno loše utakmice, jedno bolje utakmice, tako ja se nadam da ćemo u prvenstvu to da iskoristimo do prvenstva početka. Radi strpljenje i sve će biti u redu. Pa ne postoji drugi način, to preko noći stvarno ne može, nemoguće.